ste sa odlučiti za duhovnú príčest, pápa Franjo izabral ovú molitvu. Môj Isuse, verujem, da si stvarno prisutan u presvetom oltarskom sakramentu. Volim te iznad svega i želim te u svojoj duši. Kako te sada ne mogu sakramentalno primiti, barem duhovno dođi u moje srce. Kao već pristigloga, grlim te i ujedinjujem se s tobom. Ne dopusti mi da se ikada odvojim od tebe.